Kao pauk, čoveče. Ogroman je. Ja mislim da je otrovan. Ovako velikog pauka još nisam vidio ovdje kod nas. Ne mogu leđa da mu snimem, da vidim da li ima onaj krst na leđa. Ali je velik jako. Jako, evo pored pikavca u cigari. Ogroman je. Uhvatit ću ga ovih dana pa da ga hranimo sa mulom.